Da, uopšte nisam primetio. Inače, moja supruga sad napisala knjigu, roman Tajna Titovog kreveta, koja bi mogla da bude zanimljiva tim koji misle da stvari mogu da vaskrsavaju, a objavila još jedan vrlo važan zbornik Tajna društva u Srbiji od srednjeg veka do danas. U njemu tek može da se vidi šta zapravo znači skraćenica Tito, što bi bilo veoma važno oko tog pitanja da se razjasni vremenom. A što se tiče ideje da se neki ljudi sećaju da je nekad bilo bolje, to je obično vezano za neke veoma kratke periode. Ja, na primer, bi voleo da na mom mestu sedi Dragoljub Mićunović ili Dragoslav Mihajlović, veliki srpski pisac koji su bili na Golom otoku. Mislim da se oni ne bi sećali vremena koje je bilo bolje. Takođe bi bilo lepo da ovde sedi bilo ko od belih koji su sada, nakon Miloševića, mogli da se vrate u Srbiju, koji nisu mogli da uđu u svoju otadžbinu, koje su jurili policijske komunističke zveri i likvidirali im najbliže. Možda bi oni takođe mogli da malo kažu kada je bilo bolje Srbima. A da sad ne govorimo o tipovima standarda i tako dalje, da taj mit o pasošima zapravo ima glavnu metaforu šuškavci iz Trsta, da tamo gde se inače Tito kretao sa svojim nesvrstanim po Africi, sada ne trebaju vize. Ja često idem u Afriku, veoma volim Afriku i svako može sa veoma cenjenim srpskim End Montenegro pasošem da ode na najmondenija svetska mesta danas. Prema tome, tog problema također nema. Ja se sećam kad sam bio dečak 50. godina da nismo uopšte videli novac, nego da smo odlazili u pekaru i potpisivali se da bi na kraju prvog kad dođe kao to što ja znam kako se to zvalo, plata ili nešto, onda se rasporedi po svim tim potpisima, po najrazličitim bakarnicama. Mislim, neka ideja o tome da li je možda bilo bolje zapravo vezana za dekadenciju titoizma. To su 70. godine, kada je on lagano odlazio, kada je čitao ogromne slova od 20 centimetara, kada su ga odvezli u bolnicu i kada komunisti više nisu kontrolisali ništa. U trenutku kada komunisti više nisu bili u stanju da kontrolišu bilo šta, ovde je izgledalo da je malo bolje. Međutim, ja sam profesor na Fakultetu dramske umetnosti, a studirao sam Akademiju za pozorište i film i tamo je napravljen film Klasični Isus. Tada kad je bilo bolje je student u Lancima odveden u zatvor iz vojske jer je napravio jedan film koji nije glorifikovao Tita. Zbog toga je naša akademija isterana iz centra grada, zabranjeno je umetničkim školama da se zovu akademije. Univerzitet umetnosti je sastavljen od 4 fakulteta. Naš fakultet dramske umetnosti gde se studira film i pozorište je bačen u Peščaru na Novom Beogradu, da studenti između 2 predavanja nemaju nikakve šanse da odu u bioskop ili kako je govorio moj kolega, prvo profesor pa kolega penzionisani profesor i pozorišni kritičar Nina Vlada Stamenković, bacili su nas tamo da bi mogli da stavimo bilo koji transparent na zgradu fakulteta, da demonstriramo protiv bilo koga, da to neće videti niko, čak ni oni iz voza koji jedini je prolazio pored te zgrade. To su bile to zlatna vremena. Hvala, Nebojša. Generali jahali sa sabljama na konjima. Onda zašto vaša supruga piše o tajnama kreveta Josipa Broza, a ne piše o tim belim orlovima? Da, vi ste pogrešili, ne piše o Josipu Brozu, nego o tajni Titovog kreveta. Tajni Titovog kreveta, pa Tito normalno, je tajna zato što nema šta internacionalna drugo. teroristička organizacija. Taj čovjek kog vi mislite da vam je možda deda, on je samo prigrabio to ime za sebe. A pa verovatno vi to bolje znate. Jer vi ne znate slučaj, recimo, Mustafe Golubića. Ste čuli za Mustafu Golubića? On je, na primjer, likvidiran, je li tako? Nekoga, ovde se oslovljamo... Vi rukovodite ili... Ne, samo ja puštam. Ne, samo neka priča. Ništa pitao, vi ste jednostavno prekinuli sve. Mogu ja prvo da kažem. Mustafa Golubović je bio general. Da niste vi general neki, ko komandujete ovdje? Ja nisam. Pa nemojte A da komandujete vi. pazite, postoji jedna slikarka čuvena o kojoj su sad pravili film, to je bio veliki hit, igrao je u Beogradu, južnoamerička komunista, inače Frida Kahlo,
i ona se hvalila naokolo da je imala seksualne odnose sa navodnim vašim dedom Josipom Brozom i onda je došla u Beograd i zapanjila se kada je videla tog čoveka. Ona je imala seksualne odnose s Mustafom Golubićem, koji je takođe bio Tito veoma dugo. I ne samo on, bilo je jako puno onih koji su se predstavljali kao Tito. Tito je u stvari nakon pada Apisa i propasti Crne ruke produžetak anticarističke, sovjetske tajne organizacije za proizvodnju nereda u Evropi. To je novi naziv za Crnu ruku, tajna internacionalna titoistička organizacija. Možda, pošto ste vi, ako shvatam, Žarkov sin ili tako nešto, možda vam je kuće dolazio prijatelj kućni Ratko Dražević, od njega ste mogli dosta toga da saznate. I ne samo to. To vam držite ruke, šta je to? Vi pri sebi, držite vam ruke, kažete. Ja uvijek kad sam u blizini komunista... A, jeli? Što ste dolazili? Drago mi je... Drago mi je što ste neke parlamentarni i što želite da ovo iskoristite radi nekih svojih priča. Ako sam ja počeo da govorim, ja bih vas zamolio da me pustite, pa vi posle pričajte. A Tito nikom nije dozvoljavao da ga puste. Vaš dedek nije dozvoljavao. Ja nisam Tito, ali... Ja čak za njega nisam ni čuo da ne postoji. Tek sada, u demokratiji znam da postoji. Dobro, pa to, mislim, vi sad dokazujete koliko ste parlamentarni, gde vam je nivo kulture uopšte, jer u ovakvim razgovorima mislim da treba saslušati sve. Ja sam rekao da istorijski neću. Prvo, ta priča o Ratku Draževiću kao kućnom prijatelju nije istina. Nije istina, to ću vam odmah reći. I to ste izmislili, znači još od jednih, jer ću da vam kažem zašto. Ratko Dražević je čovek koji je mom ocu oteo ženu, Terezu. Znači, u svakom slučaju da nije bio kućni prijatelj, odmah o tome... Oteo ženu, ne razumem, nije on bio... Po nalogu određenih službi je to uradio i oteo Terezu, njegovu ženu. Znači, molim odmah da kažem i to da se zna kao istina. Ja sam shvatio da su oni imali ljubavnu aferu, Žarkova žena i... Mogu li ja da kažem? Mogu li ja da kažem ili da ja ćutim pa vi pričajte? Pa mogu ja da kažem. Pričajte onda vi, onda ja neću da pričam. Objasnite mi kako je oteo. Evo, objasnite kako je oteo. Baš me zanima kako to izgleda otimanje žene. Pa lepo, dobija nalog da se ona skloni od njega i onda je tu normalno, verovatno i uz njenu neku pomoć uspeo to, ali je, znači nije bio kućni prijatelj, to sam hteo samo da vam kažem. Dakle, vaše majke možda je bio kućni prijatelj. Moje majke? Ne, u svakom slučaju ne. Dobro, niko ne spori da je Broz bio diktator, je li tako? Čak ni vi, generale. Ja sam pročitala jedan vaš intervju u kojem ste rekli da je... Da vam kažem nešto. On je bio diktator za ovakve, kao što je ovaj levo od mene. Nisam ja levo, ja sam uvek desno od vas. Ali slab diktator. Jer takvih ne bi bilo da je on bio pravi diktator. Ne, on drhti kad sedne kraj komuniste. A vidite, ja kad sednem kraj fašiste, ja ne drhtim. Ja znam šta treba s fašistom raditi. Ono što smo radili za vreme Noba. Da, tačno. Pucali kroz glavu dece u majke. To nije tačno. A da smo pucali u fašiste i jesmo. Pa pozovite svog kolegu Simu Dubajića da vam kaže šta je rađeno. To se zna. U koga su partizani pucali? A ko su bili fašisti? U koga je Ljotić pucao i Nedić, vaši idoli, i to se zna. Pomenuti Ratko Dražević. Vi otirite u Jajince, pa se poklonite žrtvama vaših idola. Ja sam hrišćanin, nemam idola. Ne, izvedite, vi ste fašista. Ratko Dražević je rekao da partizani nikada nisu videli Nemca na nišanu. Ratko Dražević, Joca Živanović, veliki naš filmski režiser, partizan, kum Mustafe Golubića, kaže da se na prste mogu prebrojati partizani koji su ikad imali Nemca u nišanu. Imali su samo jugoslovensku vojsku u otadžbini na nišanu. Ko vam je to rekao? Molim? To kaže Ratko Dražević i Joca Živanović. Koji su to? Pa to su iz vaše... Nisu to naši. Nisu vaši? Kako nisu vaši? Da li smo mi videli Nemce ili nismo? Draža Mihajlović, znate koliko je pobio Nemaca? To možda stane u jedan Volkswagen. To je puno u odnosu na to koji su partizani videli Nemaca. Evo sad će gospodin Vučić meni da kaže, dragi gledoci, dok vi gledate prilog, pa ću ja... Bio vrhovni komandant. Dobro, sve. Poslije njega vrhovna komanda, ali on je bio maršal pod uticajem westerna, jer je volio westerne, to se ne zna. On je sebi uzeo titul maršal, jer mu je Vaja Terp bio idol. Zato je Hitler i rekao,
a postoji dokument, voleo bi da moji generali budu kao maršal Tito. Eto. Pa taj još nije bio maršal tada. Pa on tad nije bio maršal. Pa bio je. Pobrkali ste vi ne, bio je. Kada je postao maršal? Bio je. 43. godine. Da, 43. Pa znate valjda. To je vaš idol rekao. Dobro, Nego još neću spomenuti. Tarzan. A ja nisam bio desetar nikad. Ne, ali mislim, ko je lud, pasite, da organizuje... Bežao sam često kroz Ko je ogradu. lud da organizuje Narodno-slovački rat u Beogradu, da je skrcano toliko fašista... Kakvi fašista, za Boga? Zašto? Medićevaca, Ljotićevaca, žandarmerije... Kakve to ima veze s fašizmom? Sad ću da vam kažem. 2000 belogardejaca koje ste malo prebranili je bilo u nemačkoj službi u Beogradu, na obezbeđenju objekata. Da, to što su Te posle koje kod su Moše partizani, Pijade bili u logoru, jel? Pa nego šta će? Čiju decu je davao komunistima u krevet, a? Nikakve veze nisu imali decu. 15.000 Nemica, 46. Da ne govorim. Kresali. Komanda za egoist. Ko je lud da tu organizuje nas? Tito se izvuku na oslobođenu teritoriju. I svi kadrovi su izašli iz Beograda. Zna se gde se vodio NOB. Gde se vodio NOB? Pa vi nemo... Gde se vodio? Pa ne možete vi, bre, da izmišljate tu istoriju. Ne, recite gde se vodio NOB. Molim vas da gledalcima recite gde se ta stvar vodila. U nekoj drugoj emisiji, ali ne sa vama, naravno. Gde se to vodilo? To on kao istoričar, verovatno. Ne, ja pitam, samo da kažete gde se to vodilo. Evo recite gde se tu stvar vodilo. Stvarno ne znate, onda stvarno... Pa recite. Vi ste negde u vazduhu. Pa ne, evo recite gledalci, ima dece, ne znaju. Gde ste vi to vodili, NOB? Gde ste ga vodili? Po šumama i gorama naše zemlje. Ne, recite, evo, ja vas ozbiljno pitam. Jeste čuli recimo za Sremski front? Sremski front? Jeste čuli? To ubijanje beogradske dece, to zovete, molim? Pa mnogi koji su bili tamo su mrtvi. Koje godine je bio Sremski front? Pa rat je bio završen, to je bila klaonica Srba, Sremski front. Što niste organizovali negde tamo u Zagorju neki front? Zašto u Zagorju i nije bilo u fronta? Pa cela zemlja je oslobođena. Ko je oslobođen? Ko je oslobođen? Pa kako s istoka oslobođena, a oslobođena na zapadu? Rusi su dolazili s istoka. Da vam ja kažem, ja sam na tom Sremskom frontu bio. Sa 16 godina. Koliko je dobrovoljac. Izginulo? Nije mnogo izginulo. Nije mnogo izginulo? Stvarno. A što su uopšte išli na Sremski front kad vi uopšte partizani, gerila, ne znate ništa o frontu? Od kog ste vi oficira uopšte učili šta je to front? Pa vi nemate pojma onda. Pa nemate ni vi pojma u tom. To je bila regularna vojska. To je naša jedina zajednička osobina. To je bila regularna vojska. Ko je bio regularna vojska? Ko? Peko Dapčević je bio regularni oficir. Koća Popović koji se vodio preko Igmana Koludaka. Šta je za vas bila regularna vojska? General Milan Nedić, jel? Jugoslovenska vojska u otadžbini. To je regularna vojska. To je bila regularna vojska. A recite mi gde ona... A ovo je žandarmerija regularna. Samo izvolite. A Nedićeva je regularna. E sad mi recite gde je ta vojska u otadžbini vodila borbe. Gde je ratovala? Navedite mi. Sad ću ja da kažem. Dakle, jugoslovenska vojska u otadžbini se nalazila na tavanima. Na kakvim tavanima? Oni su bili na selu. I jurili s naše. Eto, po tome su oni bili poznati. Oni su se takvi... Pazite, ovo je činjenica, molim vas. 1941. se upisivalo u četnike i u partizane. Četnik je dobio, ne, upisivalo se. 1941. partizani nisu postojali, to je izmišljotina. Nemojte da pričate. Evo gledajte, Voja Nanović, film Šolaja, po scenariju vašeg kolege pisa, slušajte me, Šolaja film, znate ko je snimala Šolaja? To je režirao Voja Nanović, komunista, jedan od retkih, znači napao jednog Nemca u Zemunu i dosta se dobro razume u tu materiju. Po scenariju, po prozi vašeg komunističkog pisca, kog vi verovatno znate, Mikica Renovićevića. Ste čuli za Mikicu Renovića? To je najveći komunistički srpski pisac. Po njemu je napisana, znači po njegovoj prozi napisanoj operaciji u Kupresu, gde se tačno vidi šta je narodni pokret otpora, koji nema veze s Titovim partizanima, šta je jugoslovenska vojska u otadžbini i kako je došlo do preplitanja između svih tih jedinica. Pogledajte taj film. Ili pročitajte knjigu
Mogu to da uradim, ali samo mi recite gde je Draža vodio, koju bitku je vodio, gde je... Ko to imate detaljne podatke. Evo preporučujem vam knjigu Tajna društva u Srbiji. Imate unutra detaljne američke podatke kada se Draža borio protiv Nemaca i kako se partizani nikada nisu borili protiv Nemaca. Ili ko je spasio avijatičare američke. Pa kako? Zašto ga je onda smenio kralj Petar? Molim? Zašto ga je smenio Dražu? Nije ga kralj Petar smenio. Nego ko? Churchill. A zašto? Zbog dogovora sa Staljinom. Nije. Jeste. Nije, zato što nije vodio borbu protiv Nemaca. Neće biti tako. Sa Znači, pištoljem na čelu. Ostaje nam da čitamo. Da. Samo vi ćete imati više da čitate, ja ću vrlo malo. Da, srećom vi nećete uzeti. Ja mislim da će gledalci